takom pakom sutra preksut. Položi kreveta, gledaj. Ja bo to... A ovde ko spava, ima li šaki? Imaš samo tu preko puta. Gdje ovo, jel da? Možemo i da se zamenimo da ti legneš ovde, ja tu donite, možda ti je... Nema potrebe, sreće, ja stvarno... Stvarno, što ne možeš 10 za tim nema potrebe. Što ne možeš 10 dana spavati? Reki moji dobri, pozdravili su te moji drugovi Ćelo, Vlade i Mane. Baš ste pozdravili. Znaš ko su, znaš? Pozdrav mi kaže brate, oni su baš dobri drugovi. E kuku, a vidi Jelena, ta manka bi spavao u ekonomskom, ja da onaj krve, ta bi ne mogu reći. Ma to će sve biti čisto. Od srca ti kažem. Pa to će sve biti čisto, to se sve sklanja. A gdje ćete ga nosiš? Jesi ti, čumeš, jesi ti... Brate, neću, brate. Jesi ti, ti ne možeš... Neću, brate, ne mogu. Kralju moj, dobro, jesi... Dobro, nemoj. I ti nemaš sreće u ljubavi, u šoku sam, brate. Vidjet ćemo nešto, Jelena, zvat ćete tamo oko pola, dva, tri. Ma ne možeš da ne moraš ponuđe... Pa da, brate, joj, ja ne znam gdje ću spavati. A ko spava gore, ovo? Gore ti je Miljan, desno... Aleks. Aleks sama spava na dva, ovaj, jel? Dobro, polako. Polako. Ne možemo sad odmah da kažemo, ajde, skloni se sa tog mesta, hoću ja da dođem, nema mesto, ali ona bi meni to i učinila možda. Ali neka, neću da zapinjem sad. Šta kažeš, Jelena? Sardinja. Ja sam ti nekako je super, kako puta zove, ide ti. Daj, čovječ, otvorena ti sardina stoji tamo i... Pa to neće biti tu! Da, proće, da poće sutlija. Brate, su... Što se tiče sutljaša, ja ga više ne... Ako hođeš, hođeš. Ako neđeš, reci da ne. Majke mi, ne, ne, sutljaš. Nešto, brate... Domaća! Nešto mi... Prebacio na puding, ne? A? Nema potrebe, brate, za sutljaša. Ovo Maja Marinković proizvodi. Ne znam ko proizvodi, ali sutljaš ne. Ej, stvarno, ja sam pravi. Ako hoćeš, probaj. Drugo ja ko reš. Neka, neka. Tačko na ričko. Hvala vama, ljudi. Ja kao da sam pojao taj sutljaš, eto. Pojao si ga, boga mi, ti godine. Brendone, ti kako si, dobro? Dobro je, nije loše. Oduševljavaš me. Stvarno. Kralju moj dobri, jesi dobro, sve kako treba. Drago mi je to da čujem i da te vidim. Šta se radi? Kod tebe? Ako hrvajam. Ne smijem da ti pričam neke stvari, ali... Ali nisi ni svesna kakvu podršku imaš, devojko. Laži me, brate. A ti ja ličim neko ko laže za ove stvari. Ja sam u šoku. A to si mi baš potrebno, koju podršku? A jes, to sam ja vidio na Bilboru kad sam bila. Druže, a ja kad bi ti rekao da si ni na Bilboru izašla. Šta smo vidjeli, da mi ti ja za Slatibor? Ali za Užice. Nije ti rekao slovo. Užice i Zlatibor gore, taj dio. Užice, pitaj Zolu Namidžiju šta smo... Moj drug Ćelo te stavio na Bilbor gore. Užicu sam, jesam na Bilbor, Užicu, zato što moj otac zna čoveka koji drži... Jeste, i stavio je na Bilbor i Tolje, glasajte za Slađu. To je istina. Ma vidjet ćeš, ti nisi ni svesna šta je... Ali to je tačno, zašto moj otac zna tog čoveka koji drži. Pa šta je jebo te mislim, kakav si čove Kako si, Milice, moja dobra? Šta ima? Kako ide? Ne pitaj, samo se širim. Dobro, smršala si od prošlog puta, oko 100 grama. Idemo koga? Ja volim mate od tebe, a te sam 3 meseca u realitiju, a ti 15 godina u realitiju vodiš do 5. Joj, umro sam osmijeh, ej. Ne bra me bolje. Kaj čuti? Kad idem kad kupim membaru, bit će tebi. A? Moji prijatelji, svi s kojima se družim, su te pozdravili i rekli ti da... Moraš da izdržiš. Gotive te, baš ti si gotive. Ne zajebavam se, samo ću ti reći. Moraš da izdržiš to, brate, kako znaš i umiješ. Hvala, Jaško. Ništa, ništa, slatka moja dobra. Ti držaj. Slušaj ovo. Kao da nisam izlazio. Isto, isto. Vidiš kad prođe 3 dana. Slušaj me, kao da nikad nisam... Milice, izgledaš fenomenalno. Da. Fenomenalno. Ne zajebavam se ozbiljno, svaka čast. Koliko si dobila kila? Oko 36. Nije. Imaš sad blizu 92. Ne, Janjuše. Neozbiljno ti kažem. Ne, nego sam jako nestabilna. Pa znam, emotivno i psihička. Emotivno si nestabilna, u pravu si. Baš. Ne, ne govorim zbog tebe da znaš, jebote, šta napravi djevojka, brate, ima 90 kila, brate, on nema 18 godina, čovječ, pa ja 18 godina izgledu ko sajla, brate, čovječ, jebote, suc, skako. Mane, da. Ma jo, iz Prijepolja, bre. A, to. Iz Prijepolja, brate. Kako ide, brate? Pa šta ćeš, brate?